Finskoj. Liga se igra od marta pa sve do oktobra, ali bez obzira na to, preko zime nema govora da se igra futbol u Finskoj. Ali i ti rano prolećni i kasno jeseni termini takođe su loši. Evo prilike sada za Radulovića, nema gola, Radulović još jedno, pa sada je nova šansa i konačno gol za ekipu Helsinkija. Santeri Hostika u 10. minutu dovodi domaće do prednosti.